februara meseca kompanija Big Shopping Centers potpisala je ugovor o kupovini 100% vlasništva Aviv Park Zrenjanina. Međutim, zvanično od danas Aviv možemo zvati Big. Evo, s obzirom da danas ni malo slučaj ili možda jeste, Aviv Park prelazi konačno u ruke, kako je najavljeno tako, kompaniji Big. Da li će doći do određenih promjena u vašem poslovanju? Da li će možda neki novi brendovi se uskoro pridružiti? Biće sigurno velike promjena samim dolaskom Biga. To je velika novost i jako lepa vest i za naš tržni centar i za sam grad. Tako da to su neke stvari o kojima ne bih sad hteo da pričam, jer moramo što se kaže onako da usaglasimo strategiju i da vidimo šta je to sve novo što ćemo doneti, jer mi imamo jako puno predloga odavde sa lokala, oni dolaze sa nekim svojim novinama i naćemo neku najbolju formulu koja je primenjiva za grad Zrenjanin. Da li možda će doći do eventualnog proširenja Aviv parka? Za sada su to neki planovi o kojima je rano pričati, tako da čim budemo imali neke informacije, vi ćete biti među prvima koje će čuti. Ali će se s toga menjati i sam naziv Aviv parka? Tako je, da, sve će biti promenjeno, ali je to proces koji će trajati. Aviv park Zrenjanin se prostire na površini od 25.000 kvadratnih metara sa 100% popunjenih kapaciteta. Tržni centar ima mešavinu zakupaca koja uključuje supermarket, bioskop, niz kafea i restorana, modnih lanaca, sportskih radnji, uz ključne zakupce kao što su H&M, CNA, New Yorker, Deichmann, DM, Dexi, Sport Vision, Technomania, Sinestar, Dis i drugi. Big je danas vlasnik 4 tržna centra u Vojvodini, Big Novi Sad, Big Fashion Outlet Inđija, Big Pančevo i Big Zrenjanin.